Ćao i dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Današnji video će biti rutina, bebina rutina sa 2,5 meseca. Zašto sam odlučila da pričam o ovome? Nešto me je nagnalo na to danas kada sam uspavljivala Milu i podelila sam nekoliko storija na Instagramu na ovu temu. Ako me ne pratite na Instagramu, ovdje je moje ime, pa možete me pronaći na Instagramu i zapratiti. Tamo sam svakodnevno i delim što na feedu, što na storiju i priče iz svakodnevnice, a i ovako neke zanimljivosti ili neke trikove ili jednostavno neke olakšice koje nam mogu pomoći kao majkama. Ono što ću danas pričati u ovom videu je upravo ta neka rutina, odnosno neke stvari koje meni su pomogle sa Viktorom kada je on bio beba, da napravimo, da uđemo polako u neku rutinu što se tiče spavanja, a to sada počinjem da primenjujem i sa Milom i vidim da zaista funkcioniše, pa sam želela prosto da se i ovde osvrnem na to i da podelim sa vama, možda nekome pomogne, a naravno vi ćete mi pisati u komentarima da li vi imate neki trik, neki savjet za uspostavljanje uspešne rutine kod beba, odnosno pre svega mislim na spavanje, koliko je to naravno moguće kod malih beba. Pre svega bih voljela na početku da kažem da bebe, što se tiče hranjenja, dojenja, pre svega ne treba se truditi da ih stavimo u neki kalup i da svaka beba ima istu rutinu, odnosno isti raspored hranjenja, spavanja, zato što to je toliko individualno, posebno bebe koje se hrane, odnosno koje sisaju na zahtev, znači ne treba ih obročavati, jednostavno treba im dati da sisaju kada god to požele, jer bebe, osim što sisaju da bi se nahranile ili zato što su žedne, one sisaju iz mnogo drugih razloga. Žele da se, da kažemo, uteše ili da se umire ili jednostavno neophodan im je kontakt sa mamom, tako da dojenje ima i taj jako veliki nenutritivni značaj koji se nikako ne sme zanemariti, tako da što se tiče dojenja i što se tiče hranjenja beba, ovaj video se ne odnosi na taj deo priče, ovaj video se pre svega odnosi na spavanje. Moj sin Viktor, koji sada ima skoro 4 godine, nije bio baš neka spavalica kao beba i bilo mi je jako teško u prvih par meseci uspavljivati ga u toku dana, odnosno napraviti tu neku, da kažemo, neku šemu, neku rutinu spavanja gde bih ja mogla da znam tačno kada će on imati dremke, kada će jednostavno biti vreme da se uspava i kako ga uopšte uspavati, da to ne traje satima. Naravno, kada su bebe jako male, kada prođu onih prvih par nedelja, kada bebe generalno dosta spavaju i kada uđu u taj neki malo više, kada uđu u taj neki period gde su malo više budne, možete ući u jedan začarani krug. Meni se pokazalo iz iskustva da ukoliko ne krenete sa uspavljivanjem bebe onda kada je umorna, kada pokazuje prve znake umora i pustite bebu da se premori, to će imati takav veliki kontraefekat i toliko veliku štetu ćete napraviti i bebi i sebi, zato što će beba tako premorena biti jako teško da se uspava i to može da traje i po sat vremena. Ono što je meni donelo, da kažemo, otkrovenje, odnosno što mi je olakšalo u mnogome cijel taj proces uspavljivanja, odnosno pravljanja te rutine spavanja za bebu, je da nikad ne čekam duže od 2 sata da prođe period koliko je beba bila budna, pa da onda krenem da je uspavljam. Kada god bi se desilo da sačekam duže od 2 sata, čak ako sam sačekala i samo iz razloga zato što mi se činilo da beba uopšte nije umorna, posle toga bih jako teško uspavala bebu. Ali svakako ne dozvoljavam da mi beba bude budna duže od sat i po 2, naravno ukoliko je to moguće, ali ako smo kod kuće, ako pratim bebu i pratim njene potrebe, vrlo lako je, da kažem, ući u takvu neku rutinu i napraviti tu rutinu spavanja.
Tako da, što se konkretno Mile tiče, ona se budi negde oko 7 kada se svi mi budimo, zato što Viktor ide u vrtić u 8. I onda ona doručkuje, odnosno sisa, presvučemo se i onda stavim bebu ili u baby gym ili je stavim u ležaljku gde ona onako bude uglavnom zadovoljna. Onda ona se igra ili malo sa Viktorom dok se on sprema za vrtić i već negde oko 8 sati kada Viktor odlazi u vrtić, tada ja doručkujem i beba ili je kod mene u naručju ili još uvek zadovoljna, ali verujte mi, ona bude tako zadovoljna nekih sat vremena sigurno. Mi je tu povremeno naizmenično uzmemo, malo je pronosamo, malo se s njom poigramo, porazgovaramo, pošto je počela da guguće i negde već oko pola 9 ja krećem nju da uspavljujem. Nekad mi deluje da je baš umorna, jer onda već nekad postane onako kenjkava i krene da se buni, krene da stavlja ruke u usta ili da trlja okice i to su meni sve znaci da je polako se umorila. Ali čak i ako nema tih znakova, ja nju, znači, pokušam da stavim da sisa. Uglavnom, ako je umorna, ona će uvek prihvatiti da sisa i uspavaće se. I to mi je onda znak da je stvarno bila umorna i da joj je trebao taj presek, odnosno ta pauza. To nekad zna da traje 15 minuta, pola sata, a nekad odspava i sat i po vremena. Sve zavisi koliko je naravno bila umorna i da li je nešto ometa da spava u toku te dremke. Kada se probudi sledeći put, kad god to bude, znači da li je nakon pola sata ili sat i po vremena, ja je stavim da sisa i u zavisnosti koliko je spavala, znači ako je spavala sat i po vremena, znam da je se prilično naspavala i da je se odmorila, onda ćemo malo više da se igramo, da malo je stavljam na stomak ili da radimo vežbice za kukove. A ako je spavala kraće, na primjer pola sata, onda ćemo uglavnom da se malo više pomazimo i naravno vidjet ću kako je ona raspoložena, ako želi da guguće, da pričamo, vrlo rado to radim sa njom. I naravno, znači tako sada ide u toku celog dana, da kažemo, raspored. Znači ne dozvoljavam joj da bude budna duže od sat i po vremena do 2, tako da na svaka 2 sata otprilike ona sada spava. Još uvek je mala, kao što sam rekla, i to ne znači da uvek ima isti broj dremki u toku jednog dana. Nekada ima 4 dremke, nekad 5, nekad 6, nekad 3, zavisi se koliko joj traju dremke, ali kažem, ono što je najbitnije su ta 2 sata i to zapamtite. Ja ne mogu da kažem, pošto nisam stručnjak za temu spavanja kod dece i kod beba, ali imam 2 dece i kod oboje je ovo pravilo od 2 sata upalilo. Tako da, ukoliko imate problem da uspavate bebu u toku dana, ukoliko imate, da kažemo, malo težu rutinu sa dremkama, probajte ovu metodu sa 2 sata i vidite da li to možda funkcioniše i kod vas. Ukoliko budete probali, ja bih stvarno volila da mi pošaljete poruku ili da mi ostavite komentar ili me potražite na Instagramu pa mi tamo ostavite poruku i javite se. Stvarno bi mi značilo da čujem neki feedback ako još neko ima ovo pravilo ili ako ste možda isprobali nakon što ste čuli na mom kanalu i ako vam je pomoglo da lakše uspavate svoju bebu, ali ja eto kažem, znači meni je to pravilo 2 sata potpuno promenilo svakodnevnicu, znači od kad je još Viktor bio mali i sada sa Milom. Viktora smo negde možda kad imamo 4 meseca otprilike počeli tako da navikavamo da spava na 2 sata, a Milu evo sada sa 2,5 meseca otprilike počinjem da kažem da stavljam da spava tako na sat i po do 2 i verujte već vidim razliku. Na primjer, konkretno juče ujutru je se probudila oko 7:15, 7:20 i već u 9:10 je zaspala i spavala je skoro 2 sata. Dok par dana ranije smo čekali
jer smo imali gomilu nekih obaveza i ajde još ovo, ajde još ono po kući, čekaj da raspremim i ovaj orman, ajde još da usisamo, čekaj samo još kupatilo i to se odužilo i ona je bila budna duže od 3 sata i verujte mi i Vlada i ja smo je nosili i uspavljivali duže od sat vremena, možda čak i 2 sata smo je uspavljivali, ona je bila vrlo nervozna, plakala je, nije htjela da se umiri, nije mogla da se umiri, nije htjela ni da sisa, tako da kada se bebe premore jako je teško. Jedan malo kraći video na temu spavanja i na temu te neke rutine, ono što sam prosto želela da podelim zato što možda će nekome značiti. Što se tiče neke večernje rutine, takođe sada ulazimo u što sa tom večernjom rutinom. Milu stavljamo da spava negdje između 7 i 8. Vrlo često se desi da ona zaspi i pre 7, na primjer oko pola 7, 15 do 7 i naravno ona još uvijek ponavljam, jako mala da bi ta rutina bila ista svaki dan, ali vidim da se već ponavlja onako da kažem na svaka 2-3 dana pa bude uspešno. Uglavnom ona se tako negde uspava, znači između 7 i 8, otspava nekih 45 minuta do sat vremena, probudi se da sisa, onda sisa i onda zaspi i spava do, na primjer, 2, pola 3 u noć. Sada, nekada se, da kažemo, menja. Trenutno, prošle sedmice je imala skok u razvoju i onda je se malo poremetio taj period kada zaista, kažemo, legne da spava uveče, pa je jedno veče zaspala u 10, naredno veče zaspala u pola 7, pa onda opet sledeće veče tek u 11, tako da nije imala taj neki kontinuitet, ali mi se trudimo da svako veče radimo manje više iste stvari pred spavanje. Ne kupamo je svako veče, svako drugo ili svako treće, ali da bi znala da je vreme za spavanje, kada želim da je, da kažem, stavim da spava, tako nešto oko 7 sati, ja joj svaki put, ako je ne kupam u kadici, operem je guzu, operem je ručice, nogice, umijem je i onda namažem kremicu, prosto da shvati da se pred spavanje otprilike to nešto dešava, slično ili isto, i onda posle toga je nahranim, ona sisa i zaspi. Nemojte me pitati kako ona spava od, na primjer, 8 ili 9 pa do 2 ujutru, ja to stvarno ne znam i voljela bih da postoji neko univerzalno rešenje za to. Moj Viktor nikada nije tako spavao, on je tek sa nekih 14 meseci prespavao celu noć, dok je Mila sa 5 nedelja ili 6 nedelja prvi put prespavala od 11 uveče do 4:30 ujutru, što je nama bio potpuni šok, zato što nismo navikli da tako mala beba može da prespava noć. Njoj se to dešava veoma često, evo, na primjer, preksinoć je zaspala oko pola 11 i probuda se u pola 5, što je potpuno neverovatno, ja se odmorim i naspavam, ali opet s druge strane nekada zaspi oko 8, 9 ili 7 i probudi se u 2 ili u 1 ili u 3, što je, mislim, isto sasvim solidno, opet zavisi od nas kada ćemo i mi leći, od toga zavisi da li ćemo se naspavati. Ali eto, to je otprilike neka rutina što se spavanja tiče kod Mile. Ja sam to želela da podelim, prosto da vidim da li će nekome biti koristan. Ukoliko vam je ovaj video bio zanimljiv ili koristan, pišite mi u komentarima i pišite mi koji su vaši trikovi za uspavljivanje i imate li rutinu, da li vam rutina pomaže i na koji način. Hvala vam što ste gledali ovaj video i vidimo se, pozdrav!